Dobar dan, dobro nam došli i danas smo među nama na novoj našoj gosti u prvom delu emisije. Danas biće Tamara Kerković iz Pokreta Dveri i Vladimir Obradović iz Stranke slobode i pravde. Mnogo tema i za ovaj četvrtak, ovo su najvažniji od njih. Predsjedništvo naprednjaka odlučuje o Aleksandru Šapiću kao kandidatu za gradonačelnika. Zašto su balkanski političari najčešći posetioci Ukrajine od početka rata? Oni na taj način pokazuju solidarnost sa paktom kome pripadaju, a lično se dodvoravaju gospodarima tog pakta. Mislim da se signal daje u svim pravcima. Da je to s jedne strane izraz solidarnosti. Baš ih briga kad će na more da idu iz nekih drugih zemalja. To je glavna briga. Samo vi na more. Samo vi na more. Pa će se kupati zimi. Samo ne znam u kojoj, hladnoj ili toploj vodi. Zašto predsjedniku smeta to da ljudi idu na more? Beogradski aerodrom izgleda kao ratna zona. Jedva sam našao gde su dolazi, gde su stvarno je katastrofa. Vam je najteže palo? Da nađem, znači gde treba da dođem da sačekam sestru. Kad dođete na aerodrom, pogledate radove i kažete ja ću da zakasnim na let. U temi o tome zašto na gotovo svim evropskim i američkim aerodromima vlada haos. Predsjednik Zvezdi Partizanu preti stečajem. Mi pitamo hoće li to da se desi. Što se tiče samog zakona o stečaju nije jasno definisano. Takođe i zakon o privrednim društvima nije jasno definisao. Posle Američke svemirske agencije NASA i Ruska akademija nauka saopštila da istražuje pojavu NLO-a. Lebde li odgovori negde u vazduhu? Pa da krenemo. Srpska napredna stranka održava sednicu predsjedništva na kojoj bi trebalo da bude potvrđeno da će njihov kandidat za gradonačelnika Beograda biti potpredsjednik te stranke Aleksandar Šapić. U sedištu naprednjaka sada je naš Đuro Svilar ili koliko ja mogu da vidim ispred sedišta naprednjaka. Đuro, kaži mi, jesi li saznao nešto ili doneta ova odluka? Da li imaš neke informacije? Maja, upravo tako, do malo pre sam bio gore u samom sedištu, međutim još uvek odluka nije doneta. U svakom trenutku bi to trebalo da se desi, jer je upravo sada izašao ministar Nedimović iz sedišta stranke, što na neki način je signal da je sastanak predsedništva Srpske napredne stranke pri kraju. Međutim, ono što, ako se bar možemo osvrnuti na dolaske svih onih koji su danas došli na predsedništvo, jeste možda nešto što izdvaja, a to je da je Aleksandar Šapić došao u društvo Aleksandra Vučića. Dakle, zajedno su ušli u predsjedništvo SNS-a, pa bi možda, ako se oslonimo na taj signal, to moglo da implicira da će i biti potvrđeno da će prvi na listi na beogradskim izborima ispred SNS-a Aleksandar Šapić i postati i gradonačelnik grada Beograda. Danas su na sednicu predsjedništva došli i premijerka Ana Brnabić, ministar Nedimović, kao što sam malo pre rekao, ministarka Zorana Mihajlović, ministar Lončar, videli smo i Maju Gojković. Dakle, prilike svi oni ljudi koji su u predsjedništvu, samo vrhu SNS-a, tu su danas u Palmira Toljatija. Samo da podsjetim, na konstitutivnoj sednici Gradske skupštine Aleksandar Šapić je predložen za gradonačelnika Beograda. Zatim je u ponedeljak na Gradskom odboru SNS-a on jednoglasno izabran kao neko ko će biti kandidat, to jest čije se potvrda danas čeka da postane i gradonačelnik. A ukoliko to danas bude potvrdno, tek u ponedeljak ćemo i zvanično dobiti na gradskoj sednici odluku o tome da će Aleksandar Šapić postati gradonačelnik Beograda. Samo da podsjetim, Aleksandar Šapić najbliže fotelji gradonačelnika Beograda bio je upravo onda kada je bio pomoćnik gradonačelnika Đilasa. Dakle, nakon nešto više od 10 godina, to će mu se ponovo očigledno desiti. Na pitanje
novinara pre nego što je ulazio, da li možda prokomentariše da će možda njegova funkcija na mestu gradonačelnika biti oročena. On je rekao kakve to veze ima, ono što su građani birali to će i dobiti, a to je mene na mestu gradonačelnika. Tako da, kao što rekoh, još uvek nemamo zvaničnu potvrdu, sada bi trebalo da uslede i izjave za novinare. Pretpostavka je da će se novinarima obratiti Aleksandar Vučić i Aleksandar Šapić nakon toga. Hvala ti, Đuro. Izvestit ćeš nas ti o svim novostima kako one budu dolazile. Bio je naš Đuro Svilar. Iako rat u Ukrajini i dalje traje, mnogi od svetskih lidera, sem u medijskim nastupima, podršku Ukrajincima pružili su i lično, tako što su posetili mnoge od razrušenih gradova u ruskoj agresiji na Ukrajinu. Međutim, sve je više i političara iz našeg regiona, sa Balkana, koji su obišli i Kijev, i Harkov, i Lavov, a među njima je i Nenad Čanak. Evo to je Putinova denacifikacija. To je ruski svet. Tako posetu Harkovu opisuje Nenad Čanak. Međutim, nije on jedini političar sa Balkana koji se uputio u razrušene gradove Ukrajine. Među prvima ratom pogođeni Kijev posetio je slovenački premijer Janez Janša, dok su u zajedničku posetu Zelenskom otišli i premijeri Albanije i Crne Gore. Zašto su balkanski političari najčešći posetioci Ukrajine od početka rata? Kad se radi o regionalnim političarima, radi se o predstavnicima članica NATO pakta. Oni na taj način pokazuju solidarnost sa paktom kome pripadaju, a lično se dodvoravaju gospodarima tog pakta. Namera im je da pokažu Amerikancima mi smo prilježni i maksimalno smo uz vas i više nego stare članice NATO pakta. Kad se radi o balkanskim političarima, to je komično. Kad jedan Čanak koji u Srbiji nema ni 1% podrške ide u Ukrajinu da se bavi velikom politikom, to ispadne uistinu smešno. Mislim da oni sa posebnom pažnjom prate ono što se u Ukrajini dešava i moram da kažem i sa strepnjom. Jer mnogi analitičari, pa i političari, važni, međunarodni, svetski, ukazuju da bi rat u Ukrajini mogao da provocira i u našem regionu ozbiljne probleme i to je sigurno jedan od razloga. Ipak, šta to balkanski političari pokušavaju odlascima u Ukrajinu? Kome sve šalju signal? Mislim da se signal daje u svim pravcima. Da je to s jedne strane izraz solidarnosti, iskreni izraz solidarnosti, jer svi su podržali, mislim, svi su protiv rata i svi su dali podršku Ukrajini svako onoliko koliko je mogao, koja se zaista nalazi u jednoj tragičnoj situaciji. I time se šalje poruka i građanima sopstvenim. S druge strane, šalje se i poruka regionu. Mi to ne želimo. To što se u Ukrajini dešava. Suprotno Minićevoj, Anđelković smatra da svi ti političari od regionalnih do srpskih nemaju nikakvu težinu u geopolitičkim odnosima. Veliki igrači i ne primećuju da oni idu u Ukrajinu, osim što neku u centrali NATO pakta udari jednu recku da su odradili domaći zadatak i da sada mogu mirno da odmaraju svojim kućama. A kad se radi o ljudima kao što je Čanak, to je glas očajnika. Političari koji nemaju bazu u svojoj zemlji pokušavaju da je dobiju negde izvan zemlje, a to je nemoguće. Da bi vam strani faktor pomogao, prvo morate da imate nekakav oslonac u sopstvenoj kući. Dobrodošlicu u gradskoj kući danas je Rami Abazoviću priredio gradonačelnik Kijeva Vitalij Kličko, dok je premijer Crne Gore na svom Twitter nalogu objavio deo njihovog emotivnog razgovora u kom bivši bokser Kličko poručuje da mu je ovo najvažniji meč u kom mora pobediti. Đuro Svilar, Televizija Nova. A odbornici Skupštine opštine Sremski Karlovci gotovo jednoglasno su usvojili odluku o postavljanju biste ruskom caru Petru Velikom istoga dana kada je taj predlog stigao na odlučivanje. Ova ekspresna realizacija projekta krenula je nakon što je dopis sa takvim predlogom opštini poslala predstavnica Ruskog naučnog instituta. Dok za rešavanje gorućih komunalnih problema Karlovčani čekaju mesecima reakcije iz opštine, odluka o postavljanju biste Petru Velikom stigla je ekspresno. Odbornici su pred samu sednicu na kojoj je odluka doneta dobili i već spremnu saglasnost resornog ministarstva i zavoda, kao i lokaciju.
Bista Petru Velikom trebalo bi prema prvim informacijama da bude postavljena upravo na ovoj lokaciji i ovom travnjaku neposredno uz zgradu Bogoslovije. Ono što je za sada poznato jeste da je izrada same biste poklon Ruskog naučnog instituta, ali će Karlovčani, odnosno budžetski korisnici, platiti izradu postamenta i njegovo postavljanje. Karlovčani mahom nisu upoznati sa onim što će plaćati. Ne znam šta bih rekla stvarno. Nepoznato mi je baš ovaj... Bilo šta da bih rekla, bilo bi suvišno stvarno. Pa pozdravljam koliko se mi pitamo za sve to. E pa nisam dobio tu informaciju, ali ako je to, odobravamo. Da. Ipak je pravoslavlje kod nas još ukorenjeno i treba ispoštovati, što bi rekli, koji su pomagali u ono doba kad je bila teška situacija na ovim prostorima. Na ovim prostorima situacija je sada u najmanju ruku delikatna. U vreme rusko-ukrajinskog rata, kada je zvanična državna politika Srbije neutralna. Očigledno da se negde iza brega valja prava istina, to jest da smo mi već opredeljeni, da nismo neutralni na ničoj strani, što bi se reklo. Tako da i ovaj spomenik je dokaz da je Srbija opredeljena već odavno na čijoj strani. Ako ćemo gledati kome ćemo se šta zameriti, onda ništa nećemo napraviti u životu. Kao komši, ako zameriš, ne staviti krov vamo namo. Znači, kad je vreme, vreme je uvek. Tako. Da je momenat za podizanje biste Petru Velikom uzoru ruskog predsednika Putina nikad bolji, mišljenje je opozicioni odbornik iz Srpske radikalne stranke, inače najistrajniji kritičar opštinske vlasti u Karlovcima. Napominje da je posebno važno što je ovakva odluka doneta u danu posete nemačkog kancelara Olafa Šolca Beogradu. Trenutak je odličan i pametno je što smo poslali jasnu poruku javnosti da čvrsto stojimo uz predsednika Putina. Ovo je direktna podrška Putinu, kome je Petar veliki uzor. Istovremeno, ovo je jasna poruka kancelaru Šolcu koji je tražio da uvedemo sankcije Rusiji. Sanja Ignjatović-Eker, Televizija Nova, Sremski Karlovci. Moji gosti danas, dvoje univerzitetskih profesora, dvoje budućih poslanika u Skupštini Srbije, Tamara Milenković-Kerković, ona je potpredsednica Srpskog pokreta Dveri, i Vladimir Obradović, budući poslanik na listi Ujedinjeni za pobedu Srbije. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan i vama. Hvala. Hvala vam što ste nam došli danas umeđu nama. I sad evo molilo bi da krenemo sa ovom pričom iz Sremskih Karlovaca. Koliko je neobično da se sva ta naša preganjanja, koja u stvari zavise u ovom momentu od spoljnopolitičkih u svetu, preliju na ovaj način na lokalni nivo, te mi na prvu inicijativu ruske izaslanice evo odmah prihvatamo i dižemo bistu Petru Velikom. Ono što i vi i vaši gledalci treba da znaju je da nisu slučajno Sremski Karlovci. Sremski Karlovci su mesto istorijskog i simboličkog jedinstva kraljevstva srpskog i carstva ruskog. Primera radi, 1921. godine mitropolit ruski Antonije Hrapovitski je upravo pred bolševicima našao utočište u Sremskim Karlovcima i tu osnovao rusku zagraničnu crkvu. General Vrangel, čuveni Petar Vrangel, general svih armija Bele garde, je takođe u Sremskim Karlovcima našao utočište, kao i mnoga emigracija ruska koje mi jako mnogo dugujemo. Čini mi se da to već svi i većina ljudi zna. Znači, po vama, ispravan potez? Apsolutno ispravan, ne samo to. U vreme ogromne i histerične rusofobije na zapadu, čini mi se da Srbija najmanje što treba da uradi je da jednom velikom ruskom imperatoru, kome je i Srbin Sava Vladislavič Raguzinski, to takođe gledaoci treba da znaju, bio jedna vrsta ministra inostranih poslova koji je uspeo da razgraniči Rusiju i Kinu i stvori prve granice, još mnogo toga, da ne pominjem sve one duhovne, istorijske, crkvene veze Rusije i Srbije, zaista zaslužuje ne samo to, ne samo ruska emigracija, već i ruski car Nikolaj je i svojim životom platio i životom svoje porodice. Da, koliko vam smeta, ja vidim da vi jako dobro poznajete istorijske prilike, da jako dobro poznajete povezanost između Srbije i Rusije.
Međutim, ako je to tako, zar ne bi postavljanje jednog spomenika trebalo da proistekne prirodno? A da ne proistekne u ovakvom jednom specifičnom političkom trenutku na jednu inicijativu i da se jednoglasno izglasa onako kao što vidimo da se ne radi inače u opštini Sremski Karlovci? Postoji li nešto prirodnije napraviti spomenik najvećem ruskom imperatoru koji je Rusiju približio zapadu od 350. godišnjice rođenja tog imperatora. Tako da ovo je nešto najmanje što Srbija treba da uradi. Znači, ne vezujete to za aktualan politički trenutak. A vi, da li mislite da ovakve stvari, makar se dešavale na lokalu, zaslužuju posebnu pažnju s obzirom na okolnosti u Evropi? Mislim da nije dobar trenutak i nisu samo na lokalu. Dakle, da bi se ovakva jedna odluka donela i sprovela, potreban je čitav niz mera da se donese, odnosno odluka. Postoji poseban zakon koji brine o kulturnoj baštini Sremskih Karlovaca. Dakle, da bi se donela jedna ovakva odluka, treba da daje i ministarstvo i Zavod za zaštitu spomenika kulture i tako dalje, da daju saglasnosti. Prema onome što sam ja čitao, oni su svi dali već te saglasnosti, što je za Srbiju u najmanju ruku čudno da tako ishodujete sve dozvole i saglasnosti za svega nekoliko dana. Tako da je to po meni jasna politička poruka. I mislim da trenutak nije dobar. Evo, reću vam samo kao primjer. Moja deca idu u školu u ulici koja se zove Nikolaja Krasnova, koji je bio čuveni Rus koji živi i radi u Beogradu, i to je skroz okej, ali to je urađeno nešto ranije. Ja mislim da sad, recimo, ne bi bio trenutak da se u ovom trenutku to menja iz Avalske u Nikolaja Krasnova, kao što nekad urađeno. A čuli smo i gospodine iz Sremskih Karlovaca koji je rekao, pa valja li se iza brega istine i jesmo li mi zaista opredeljeni i da li smo zaista opredeljeni na rusku stranu, samo nam to nije rečeno. Dakle, kako vama deluju svi signali i da li su ovo u stvari signali tog puta kojim će Srbija krenuti? Mene se čini da mi nismo opredeljeni nigde. Što je, kao što je jedan gospodin na kraju rekao, ne može na nas niko da utiče ili ne može da nas tera. Ja mislim da to nije dobro, jer jedna je Švajcarska. Bilo bi super da mi možemo da budemo Švajcarska, ali nismo i moramo da preuzmemo odgovornost za svoje postupke i odluke i da donesemo. Mislim da ova politika rastezanja izbora, vlade, parlamenta, nedonošenje odluka će samo da nas košta na duže staze. Da. Što se ovog ukrajinskog obilaska Ukrajine tiče od strane raznih političara, voljela bih da i to malo prokomentarišemo. Videli smo Edija Ramu, videli smo Dritana Bazovića, iz Srbije je tu bio Nenad Čanak, videli smo sa druge strane iz Zapadne Evrope, iz Amerike, ogromnu plejadu zaista što predsjednika, što supruga, što lidera, kako odlaze u Ukrajinu. Kako gledate na to? Da li je mesto danas i srpskim političarima da na takav način podrže ukrajinski narod? Ako na srpske političare mislite i na Nenada Čanka, on je naravno uvek tamo gde treba promovisati antisrpske interese. To smo videli i onda kada je odlazio na Cetinje da učini uslugu Đukanoviću i spreči ustoličenje episkopa u Crnoj Gori. Što se Edija Rame tiče i Dritana Abazovića, ono što mogu da kažem je da oni rade ono što od njih traži NATO i to nije ništa iznenađujuće. Tako da to je jedno utrkivanje. Također čuli smo da čak i Crna Gora i Severna Makedonija i čini mi se Albanija predlažu Ukrajinu kao kandidata za članicu NATO-a, što je zaista jedan pravni nonsens par excellence, jer neko ko nije u Europskoj uniji niti još na vratima kandidature predlaže drugog kandidata, to ja do sada nisam čula. Pa dobro, da. Sada se mnogi određuju, sada mnogi daju razne izjave. Je li za vas nešto sporno postoji u poseti gospodina Čanka? Dokle god on to radi kao privatno lice, sve okej. Dakle, ne vidim zašto. Ako se samo setimo nekoliko godina unazad, su čak neki državni funkcioneri i predstavnici vladajuće koalicije posećivali Krim. Dakle, to je tada bio trend. Sada je trend da se posećuje Ukrajina. Tako da ja svakako saosećam sa narodom Ukrajine i mislim da treba pružiti svaku vrstu podrške. Dobro, Srbija je to i uradila. Tako, dali smo, ako se ne varam, 2 miliona evra za pomoć. Tako, dakle, prema svom guberu, koliko možemo, mislim da treba da pomognemo. Iskreno mislim da im poseta Čanka neće mnogo pomoći.
Pa dobro, da. Jedino može da ovde narodu negde pruži možda malo konkretniju sliku o tome šta se dešava tamo. Kako vi gledate i ispred svoje stranke i vi lično na signale koje dobijamo iz Evropske unije, na ove promene sintagmi, na konkretnije zahteve prema Srbiji? Dakle, ne priča se više o normalizaciji odnosa, već se vrlo konkretno priča još od posete gospodina Šolca Prištini o međusobnom priznanju. Ostaje taj jedan upitnik na tome šta znači međusobno kada govorimo o priznanju između Srbije ili Kosova, ali u svakom slučaju promjena narativa se vidi. Ja ne vidim tu neki veliki zaokret u nemačkoj politici. Oni su, dakle, priznali Kosovo kao nezavisnu državu i oni zapravo samo dosledno sprovode svoju politiku. Vidimo da se tamo promenila vlada, promenila odnos stranaka, ali se državna politika u tim bitnim elementima vodi u kontinuitetu. Dakle, oni su to određeni broj godina unazad tvrdili da je Kosovo nezavisna država i oni to isto sada tvrde. Dakle, tu ne vidim neki otklon. Možda su malo izjave direktnije, ali opet to su izjave predstavnika jedne države. Vi, kao što znate, ni sama Evropska unija, ni sve države se nisu oko toga složile. Da, i danas, ako kažemo da će to tako biti, ako se ta rezolucija Evropskog parlamenta pojavi u obliku kako nam deluje da će da se pojavi nakon usvajanja svih amandmana, ostalo je još da se to vidi. Šta je to onda? Je li to kraj našeg evropskog puta ako se bude to priznanje Kosova tražilo nedvosmisleno? To ne mogu da vam kažem da li je kraj evropskog puta, u što sumnjam. Ovo je samo jedna mnogo otvorenija igra, jer do sada je sve bilo umotano u floskule, drugi narativ, međusobno uvažavanje, poštovanje i tako dalje. Sa naše strane ili sa strane evropskih partnera? Sa strane Evropske unije, naravno. A jel mislite da nama to nije govoreno konkretno? Šta se traži? To morate da pitate onoga ko je pregovarao, a to je, zna se ko, predsjednik Vučić. A ono što je također vrlo interesantno u svemu tome je da sada zaista prvi put otvoreno imamo jednu otvorenu ucenu. Pogotovo današnjom izjavom, ne samo ova ultimatumska poseta Šolca, već i ova današnja izjava Viole von Kramon, koja ne samo da kaže priznanje nezavisnosti Kosova i Metohije i uvođenje sankcije Rusiji, već ona kaže ako želite u Evropsku uniju, onda ćete ove dve. Mene ovo jako podsjeća na jednu antičku priču o Atinjanima i Meljanima, gde su Atinjani, ratujući sa Spartom, napali i jedno malo ostrvo Mel. I kada su razgovarali o tome da je to jako nepravedno, Meljani im rekli da ne mogu tako jedan mali narod da napadaju. Oni su rekli da velikim, da pravda može da postoji samo među jednakima. Dakle, ovde ima jedan očigledan pritisak, ali taj pritisak nikada nije bio ni drugačiji, samo je bio umotan u različite političke forme, jer mi već 22 godine putujemo u Evropsku uniju. Evropska unija je tolerisala i nelegitimne izbore, se sjećam razgovora i sa Vladimirom Bilčikom, izvestiocem Evropskog parlamenta. Sjećam se svih tih razgovora, ne samo to, oni su tolerisali sva ova poglavlja koja se nisu otvarala. Mi poglavlje 32 o spoljnoj politici nismo otvorili, a mi sad govorimo o tome da mi usklađujemo spoljnu politiku. Pritom smo otvorili poglavlje o pravdi, o pravosuđu, o korupciji, a o tome nema reči. Pa da, 23 i 24 jesu otvorena, ali već dosta dugo stoje u mestu. A sada kada pričamo o tome, ne znamo koji će to biti dan, kada ćete oboje ući u skupštinske klupe i kada ćete imati tu priliku da zastupate svoje stavove, ali kao predstavnika stranke koja ima evropsku orijentaciju i koja je jasno opredeljena ka tom putu, kako vas ovu poziciju stavlja? Jer deluje mi da se menjaju stvari, da nije danas ništa lakše objasniti prosječnom građaninu Srbije zbog čega je važno da se istraje na evropskom putu. Kad ste vi čuli da mi je neko skorije vreme to ozbiljno objašnjavao? Dakle, ja mislim da mi treba da menjamo našu državu, svoju državu zbog sebe i zbog našeg kvalitetnijeg života i to je nekako prirodan put da mi menjamo u skladu sa najvišim evropskim normama. Ipak, kada pogledate svet, najrazvijenije norme, uređenje, društvo, ljudska prava su ipak na starom kontinentu i mi treba tome da težimo, pošto smo mi deo tog kontinenta, dakle, prvenstveno zbog sebe. Dakle, ja u nekim ovako svakodnevnim diskusijama najviše mi protiv Evropske unije govore ljudi koji nikad nisu bili u Evropskoj uniji, koji nikad nisu izašli iz zemlje, nikad nisu videli Düsseldorf, Brisel, Pariz. Dakle, sve znaju što tamo ne valja. I sve znaju kako tamo ne može. Što je očigledna
posledica medijske propagande pojedinih televizija koje sada ne bih ovde navodio. Tako da mislim da kad počne, kao i za mnoge druge stvari u ovoj zemlji, da se objektivnije i iskrenije izveštava, mislim da će se i taj stav promeniti. I nasuprot ovim nekim porukama koje dobijamo, mislim, treba ljudi motivisati da putuju, da odu, da vide, pa da donesu lični sud o tome, a ne da gledaju kroz male ekrane i na osnovu sekundarnih informacija cene. Da, dobro. Ajmo, kad ste već pomenuli tu motivaciju za putovanje, da idemo na našu sledeću priču. Sad razmišljam, pa more, dosta tih zemalja morskih u našoj okolini su članice Evropske unije, to samo Crna Gora nije. Samo vi idite na more, pa ćete se kupati zimi, ali ne znam hoće li to biti u hladnoj ili u toploj vodi. Na ovaj način, juče je predsjednik još jednom upozorio sve na to kakva nas kriza ove zime očekuje. E sada, pošto nama nije negde najjasnije kakve veze ima odlazak na odmor i kriza sa energentima, pitali smo se zbog čega predsjednik uopšte smeta, a to smo primetili već godinama, kada neko ide na more. Da će zima biti veoma teška nije nikakva tajna. Više puta nas je na to upozorio predsjednik. Time, kaže, ne plaši narod, ali ipak između redova pohvala za uspešnu srpsku ekonomiju uspe da kritikuje svakog ko o krizi ne razmišlja. Meni smeta kada se mi podsmevamo ljudima na zapadu koji govore o štednji, koji govore o mukama sa kojima ćemo se suočiti tokom zime. A sa druge strane mi je drago zato što vidim da ljudi u Srbiji nisu ni osetili krizu. I vidim da odlično žive, spremaju se za more, pošto nam je već 700.000 ljudi bilo za prvomajske i vaskršnje praznike van zemlje. Oni koji su na Makišu dobili pohvalu za štednju, juče su pokupili kritike zbog planova za leto. Znam ja neke koji su u mnogo lošijoj poziciji, baš ih briga kad će na more da idu iz nekih drugih zemalja. To je glavna briga. Samo vi na more. Samo vi na more. Pa će se kupati zimi. Samo ne znam u kojoj, hladnoj ili toploj vodi. Da li to ako mi, građani Evrope, ne idemo na letovanje i ne idemo da se kupamo u toplom moru, da li to znači da ćemo mi negde da akumuliramo tu energiju i onda kada uđemo u kadu, pustit ćemo tuš ili ćemo je napuniti vodom koju smo akumulirali od toga što ne idemo na more i onda ćemo se ukupati u toploj vodi. On je prevazišao sebe, on više ne deli lekcije samo građanima svoje zemlje, nego je sad iz neke čiste ljubomore i pakosti počeo da deli lekcije i celoj Evropi. Nije tajna ni da Vučić ne ide na more. Ne voli neradnike i mrzi da odmara. Ali su ovakve poruke produkt nečeg drugog, ocenjuju analitičari. Ovo što on radi, to su refleksne reakcije. On je ljut i na sebe što je u takvoj situaciji u kakvoj je. On ne može da se ljuti, da psuje ili da okrivljuje Ameriku, Kinu, Rusiju ili Evropsku uniju. A koga može? Pa može ovaj jadni srpski narod da plaši, da ga okrivljuje, da ovo, da ono. To može i to maksimalno čini. A evo šta kažu građani. Zanimalo nas je da li su im predsjednikove reči poremetile letnje planove. Ne, letovanja se ne žrtvuje. Ne razmišljam uopšte o tome što vam kaže. Hoćete li ići na more? Normalno. Pa poslije ću da vidim šta će. Nije sve, jedno treba obratiti pažnju na sve. Te krize i o krizama slušam ono od kad sam u Lički bio, nažalost. Tako da jedna zima, jedna kriza, leto, druga kriza i sve tako u krug i u krug i u krug. I kad bi to slušao, potrošio bi život prateći to. A imaš svoje zanimanje, time se baviš, ljepšim stvarima. Njima koje je to interesantno, oni se tim igraju. Mi smo jači od krize. To neće postati, sigurno. Mi smo najjači. Milena Prodanović, Televizija Nova. E sad, kao što sam najavila na početku emisije, evo stigla je ta potvrda sa sednice predsjedništva SNS da će Aleksandar Šapić biti njihov kandidat za gradonačelnika Beograda. To je potvrdila Ana Brnabić. Ona je također obelodanila da je za zamenika gradonačelnika predložena Vesna Vidović uz konstataciju da će Šapić i Vidovićeva predstavljati dobar tim. Među nama i dalje Tamara Milenković-Kerković iz Srpskog pokreta Dveri i Vladimir Obradović iz koalicije Ujedinjeni za pobedu Srbije. Je li ima iznenađenja kod, evo sad, ove zvanične informacije da će gospodin Šapić ipak biti gradonačelnik Beograda?
Za mene to nema nikakvog iznenađenja. Čovek se pokazao kako da ne bude gradonačelnik. Da, šta vi kažete? Ja sam pre neki dan ovde u Newsmaxu rekao da će biti, dakle, tako da nije... Očekivali ste to. Da, nije neko iznenađenje. Hajde pređemo na ovo more, to je možda zanimljivija tema. Da, komentarisali smo koliko je to u stvari baš suprotno našem mentalitetu, da ako nam se kaže, evo, bit će kriza, smrzavaćemo se, neće biti energenata, šećera nema, ne znam, hrana će biti skuplja, sad još i da nam se more uzme, nekako ne ide. Ne ide s tim što ja ovakve izjave zaista ne bih komentarisala, jer jako dugo zaista nema smisla komentarisati izjave predsednika Aleksandra Vučića, predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića, jer toliko obscenjivanje prostote, tolika vulgarnost u objašnjavanju važnih tema i korišćenje takvih nekih floskula i primera je zaista poznato i mislim da ne treba ga komentarisati. Mislim da bi to neki drugi stručnjaci mogli kompetentniji od mene. Međutim, ono što je istina, tačno je da mi mentalitetski volimo uživanje i volimo pred teške stvari za koje smo eksperti, da priuštimo sebi nešto. Međutim, Srbija se, nažalost, kupa u znoju, u mukama, u siromaštvu, zahvaljujući politici SNS-a već 10 godina, naravno i nekim prethodnim. A naši su se preci kupali u svoje krvi i doveli do nečega što mi sada jako lako krčmimo, odnosno ne mi, već vladajući režim i oni koji im u tome pomažu. Tako da ne bih komentarisala ovu. Ovo je zaista ozbiljno vreme za neozbiljne izjave. Da, ali ako ipak pokušamo da negde pretpostavimo šta je hteo da kaže, jer izjava jeste neobična na nekoliko nivoa, nadovezuje se na taj problem sa odlaskom na odmore koji se vidi već desetak godina u njegovim izjavama, ali on ovde pominje i građane drugih zemalja, da oni ne bi trebalo da se kupeju. E sad, šta hoću da vas pitam, ispod svega toga, šta leži? Upozorenje da neće biti energenata? Možda leži upozorenje Dačiću i Palmi da ništa od paralije ove godine. Dakle, nema, ne znam zaista šta. Ali predsednik nekoliko godina unazad ima problem sa odlaskom građana na more. Ne znam šta je po sredi. S druge strane, imali smo i ono uključenje uživo u neki program gde on sa svojim ministrima koji se brčkaju, kako on kaže, na moru razgovara. Dakle, tu zaista nešto postoji. Ono što, hajde da budemo krajnje ozbiljni, to da li će biti grejanje ili neće biti tople vode, nema veze s tim da li će građani da odu na more ili ne, već kako je ova, odnosno vlast koja je već neko vreme u kontinuitetu se odnosila prema elektroenergetskom sistemu, oni su devastirali našu proizvodnju struje i ako struje ne bude bilo ili budemo morali da uvozimo po skupim, visokim cenama, to će biti zbog toga, ne zbog toga što su građani išli na more. Da. Sa druge strane, i dalje imamo, u stvari nemamo skupštinu, i dalje imamo tehničku vladu, jer sve je jasno da po zakonu stvari, po novom zakonu stvari sada idu tako i da ne znamo i dalje kako će se rasplesti sve ovo oko izbora u Velikom Trnovcu. Međutim, kome odgovara ovakva situacija u ovom trenutku? Kome odgovara da se verovatno najozbiljniji trenutak u našoj novijoj istoriji u Srbiji dešava tako da mi nemamo ni jednu instituciju osim predsednika države? Ja verujem da nikome ne odgovara to. Možda se u ovom trenutku nekome čini da mu je tako lakše, ali ovo je zaista loša situacija i za našu zemlju i za građane. Mi imamo jednu instituciju, parlament ne može da zaseda, ne može da donosi izmene, dopune zakona, ozbiljne odluke, možda rebalans budžeta ili nešto što je potrebno. Pogledajte, ako imamo toliko veliku krizu, ako imamo sve te probleme o kojima predsednik govori, pa onda je valjda logično da se što pre počne raditi na tome da se nešto promeni. Dakle, a ne da sedimo i da čekamo i gledamo da će padne kiša, neće padne kiša, šta će da će bude kukuruza, neće bude kukuruza, nego da se nešto aktivno preduzme. Možda su poslati ministri da se odmore, da odu na more pre nego što bude uspostavljena vlada, recimo to bi bio zgodan trenutak. Ali zaista, da li vi delite taj utisak da se nikome ne žuri da konstituiš ni skupštinu, da ne uspostavi vladu Srbije, da konkretno ta vlada ne krene da radi? Evo, u krajnjoj liniji 3 meseca pričamo samo o energetici, pa ne znamo ni ko je novi ministar energetike i ko je taj koji bi trebalo da predvodi taj silan posao koji se vidi da je pred Elektroprivredom Srbije. Dakle, prilično je nejasno zašto se stoji.
Ja mislim da je vrlo jasno. Ova vlast... kako vi to gledate? Pa evo kako gledam. Ova vlast je toliko godina naučila da nema kritičkog mišljenja u Skupštini. Obesmislila parlament, obesmislila parlamentarnu raspravu, obesmislila sve institucije koje zapravo ne postoje i njoj jako odgovara da parlament ne postoji. Takođe, ova vlast je, ovoj vlasti odgovara interregnum, odgovara da postoji tehnička vlada, a da se umeđu vremenu pokreću javne nabavke. Evo, imamo javnu nabavku za nacionalni stadion bez Skupštine. Imamo dalje subvencionisanje stranih preduzeća ogromnim sumama. Imamo, evo, u Nišu su nedavno podeljene subvencije medijima koje su ogromne. Dakle, sve to u jednom interregnumu bez parlamenta. I naravno, u Srpski pokret Dveri neće priznati strateške odluke u ovom institucijskom vakumu koje se donosi. A da vas pitam, hoće li to moći da prolazi i dalje? Ako kažemo, traje ovo sve desetak godina, ali umeđu vremenu nije bilo tih većih kriza. Nije bilo kriza u energetskom sektoru, nije bilo bojazni, ne znam, da ćemo ostati bez struje, nije bilo činjenice da se troše silni milioni i milioni evra svaki dan za uvoz uglja, za uvoz struje. Dakle, ako sada krenu problemi te vrste, da li će prosečan građanin da stavi prst na čelo i da se zapita čija odgovornost je dovela do toga? To ću i vas da pitam, zato što prosto je negde nemoguće da eto, tako sve ide i da se to sve posmatra kao normalno. Da, dobro ste ovo postavili, s tim što ja ne bih postavljala tako. Građani nisu, građani sve prate i sve znaju i nisu ni malo naivni da mogu da shvate da će formiranje parlamenta dovesti do problema koji će nas čekati, a oni su nataloženi u prošlosti. Ljudi jako dobro znaju, glasači su to naravno rekli na ovim izborima, nažalost sad se menjaju narativi i tako dalje o nekim ponovljenim izborima, ali to je druga tema. Sigurna sam da građani jako dobro znaju koji je uzrok problema, pa nisu Dveri ili kolega postavili Grčića ovde da bude menadžer jednog sistema od koga zavisi sudbina zemlje. Dakle, jasno je potpuno ko je do problema doveo, a mi smo sve vreme na to upozoravali. Tako da građani će jako dobro znati. Jel vi verujete da građani to znaju? U krajnjoj liniji danas moraju već i da znaju samim tim što osete na svojim novčanicima, koliko je sve poskupilo, koliko je samo otišla cena hrane. Ja se ne bih složio ovde sa Tamarom. Mislim da građani ne znaju, zato što, kao što sam malo pre rekao, snaga medija je jako velika i vi kad malo putujete po Srbiji i razgovarate sa ljudima, vidite da oni žive u nekom potpuno drugom sistemu informisanja i nemaju prave informacije. Dakle, ovde će se predstaviti da je to zbog odlaska na more, zbog rata u Ukrajini, zbog toga što Srbija stoji čvrsto na svom putu i nikome se ne savija i tako dalje. Zapravo je stvar krajnje, nažalost, banalna. Imali smo očajno rukovodstvo koje upropastilo firmu i to je sve. I sad ćemo se zbog toga snosimo posledice. Dobro, vidit ćemo u svakom slučaju šta će da bude. Jel mislite da će se desiti ova povećanja plata, koja je najavljena prosečna plata na 710 evra, povećanje penzije za minimum 18%? Juče smo to čuli. Pa, predsednik je više puta najavljivao za dve najdalje tri godine imaćemo povećanje, imaćemo velike plate, tako da gledano istorijski ne možemo tu baš da se oslonimo na to. S druge strane, u toj izjavi o kojoj je on to govorio, u jednom drugom segmentu, napomenuo smo se, mi 200-300 miliona zadužili već od IBRD-a. Dakle, tako da ako bi to povećanje bilo, ono bi bilo iz novog zaduživanja nekog i sigurno ne bi dobro uticalo na fiskalni sistem. Šta vi kažete? O povećanju i o izjavi predsednika Vučića, pa ne bih je mnogo komentarisala, čuli smo mnogo takvih izjava. Ono što je neophodno je da se sada spašava narod i država, to je neophodno. A ko preživi do nove godine, vidjet ćemo da li će imati 710 evra prosečne plate. Nažalost, prosečna plata je sada, za informaciju građana, oko 600 evra. Međutim, oscilacije su toliko velike da je ona na jugu Srbije, u recimo jednom Bojniku, 20.000 manja nego što je recimo prosečna u Srbiji, dok je recimo na Dorćolu i na Vračaru ona je 125.000. Tako da to su razlike ogromne, ali ono što je neophodno je sada pomoći najsiromašnijim slojevima i zbog toga je Srpski pokret Dveri
i njegov ekonomski savjet izašao sa merama za spas stanovništva i najsiromašnijih slojeva, jer kao i uvek krizu će platiti najsiromašniji. Zbog toga smo predložili sve ove mere poput smanjenja PDV-a na osnovne životne namirnice koje čine potrošačku korpu, takođe predložili odnosno ukidanje poreza na minimalne zarade, povećanje neoporezivog iznosa, još mnogo drugih mera, ali povećanje poreza na luksuz. Ovu krizu konačno moraju da osete oni, odnosno ne da osete, već da učestvuju u spašavanju zemlje, oni koji u ovoj zemlji imaju najviše, a u Srbiji su razlike između bogatih i siromašnih najveće u Evropi. Hvala vam puno što ste bili naši gosti. Hvala. Hvala najlepše i vama. A mi sada idemo na aerodrom Nikola Tesla, koji u ovim trenucima izgleda kao da je daleko bilo preživeo rat. Okolina aerodroma, koji je Srbija inače kroz koncesiju predala na upravljanje francuskoj kompaniji Vinci na period od 25 godina, je potpuno raskopana. Putnici, ali i oni koji putnike prate i dočekuju, jedva se probijaju i snalaze po aerodromu i ta situacija se po svemu sudeći neće promeniti, barem u ovoj godini. Sezona godišnjih odmora je počela, a sa njom možemo slobodno da kažemo i brojni problemi. Radovi na rekonstrukciji Beogradskog aerodroma, koji su počeli u novembru mesecu, i dalje traju. Pristup automobilima je u potpunosti onemogućen, što potvrđuju i svakodnevne gužve ispred terminala. Katastrofa. Prošle godine sam bio i sad, znači nema... Jedva sam našao gde su dolasci, stvarno je katastrofa. Nerazjašnjeno znakovi, kao pošto su radovi u pitanju, pa malo je zbunjujuće, pogotovo za strance, a za nas domaće, ajde, mi smo navikli manje više. Poprilično je zbunjujuće, ne znamo gde treba da idemo. Šta bi prvo zasmetalo kad ste došli? Ovaj haos. Kad dođete na aerodrom, pogledate radovi i kažete, ja ću da zakasnim na let. Jeste došli kolima? Kolima. Gde ste parkirali auto? To te treba da nađem sad. Da situacija nije za pohvalu, primetio je jedan od najvećih poznavalaca, ali kritičara srpskih puteva. Mladen Alvirović smatra da je dobro što se u Beogradu gradi, ali da u ovoj situaciji putnici nisu prioritet. Taj aerodrom mora da omogući pošten parking, prilaz zgrade na neki način ili moj odlazak od zgrade na komforan način. Mi sad imamo stazice uske po kojima ljudi vuku kofere, idu kolovozom. Kada je noć, tu nema rasveta, dok se izađe iz onih krovova, onih gde izgradnja traje, posle više nema rasvete. Ne postoji način da neko nekog dočeka na aerodromu kulturno. U planu je da rekonstrukcija Beogradskog aerodroma traje do 2023. godine, a dok se radovi ne završe, iz uprave aerodroma savetuju putnike da dođu na vreme i da usled dužeg zadržavanja svoje vozila ostave na parkingu koji se nalazi na putu prema Surčinu. Beogradski aerodrom Nikola Tesla očekuje značajno povećanje broja putnika u narednim nedeljama, te je preduzeo sve neophodne mere kako bi adekvatno ispratio povećanje kapaciteta saobraćaja i olakšao neophodne procese. Usled tekućih radova ispred i unutar terminala jasno su obeležene privremene izmene u tokovima saobraćaja i putnika. Radovi obuhvataju rekonstrukciju površina ispred zgrade terminala, modernizaciju pristupnih puteva i parkirališta, a izvode se paralelno sa obimnim radovima na modernizaciji celokupnog aerodroma. Anita Ikanović, Televizija Nova. Propali su pregovori između radnika fabrike Fiat, Stellantisa i vlade Srbije. Od sutra se očekuju blokade koje su radnici prethodno i najavljivali. Zahtev radnika je bio, da podsjetimo, da otpremnina za one koji se opredele da ne idu u inostranstvo bude 1000 evra po godini staža. Traže i povoljnije uslove za one koji ne žele da odu u Stellantisove fabrike u Evropi. Do sada se za rad u inostranstvu prijavilo svega 137 zaposlenih u Kragujevačkoj fabrici, a rok za ovu prijavu produžen je do ponedeljka. A pre samo 10 dana stupio je na snagu novi pravilnik o tehničkim pregledima. E sada, hoće li ove izmene više pogoditi vozače ili preduzetnike koji se bave ovom delatnošću? To ćemo sada saznati od našeg Nemanje Vidića. Nemanja, u stvari sve vozače zanima. Hoće li sada tehnički pregledi biti efikasniji, brži, bolje organizovani? Kaži nam šta se tačno menja. Majo, po svemu sudeći, novi tehnički pregledi će biti i jednostavniji i efikasniji, ali o tome će nam nešto više kazati
gospodin Vlada Marinković ispred Nacionalne asocijacije tehničkih pregleda. Vlado, evo odmah da razjasnimo šta će tačno podrazumevati ove nove izmene pravilnika. Nove izmene pravilnika u principu donose pre svega razjašnjenje nekih detalja oko postupanja, korišćenja opreme i uopšte bliže definisanih posebnih uslova. Ono što je još jako bitno, da posle godinu dana primjene pravilnika mi počinjemo da prihvatamo neke nove tehnološke promjene na automobilima, jer su automobili živa stvar i jako puno se razvijaju u posljednje vreme. Ono što će olakšati još pored ovog svega, to je skraćenje poligona, tako da će biti mnogo lakše otvoriti, odnosno pregledati vozila, vangabaritna vozila, traktore, recimo radne mašine, na poligonima za tehnički pregled sa 70 na 50 metara i dozvoljeno je korišćenje opterećenja, što će olakšati kontrolu prikolica sa inercionim kočenjem, recimo. Kažite nam, prema tim izmenama onda se otvara i mogućnost pregleda više vozila, ako sam dobro shvatio. Šta bi to onda podrazumevalo u praksi? Tako je, vi sada na jednoj liniji tehničkog pregleda možete da pregledate više jednog vozila u isto vreme. Naravno, bit će neophodno da imate 4 umjesto 2 pregledača i morat ćete da prilagodite tehnologiju pregledanju više vozila u isto vreme. Odnosno, od vaše tehnologije, taktova na tehničkom pregledu će zavisiti način pregleda, trenutak početka pregleda drugog vozila u odnosu na prvo. Ono što pretpostavljam sve nas interesuje jeste da li će i ove izmene pravilnika uticati i na cenu tehničkih pregleda? Ono što bih sad mogao da kažem, ne verujem, jer da biste digli frekvenciju koja nije 100%, već da kažemo maksimalno 75%, bit će vam neophodno da zaposlite 2 nova radnika. Samim tim svedoci smo skoka cena i rada, svega ostalog, cena na malo, tako da te promene vrlo verovatno neće izazvati neku veliku depresiju cene. Jedino što će biti verovatno lakše, vreme je smanjeno za 5 minuta, postoji mogućnost, pretpostavljam da će već od septembra neke linije tehničkog pregleda krenuti da rade više vozila u isto vreme. Svakako će biti manje gužvi i bit će malo relaksiran, da kažem, samo to čekanje tehničkog pregleda. A također i rok ponovnog vršenja tehničkog pregleda je produžen i pomeren sa 3 na 7 dana, pa da li je to informacija kojoj možemo svi zajedno da se radujemo? To je jedna odlična informacija, jer da budemo realni, za neke relativno srednje i veće kvarove vi ne možete ni da nađete majstora za 3 dana, kamoli da popravite automobil. Tako da to pozdravljamo, zaista pozdravljamo sve promene koje je MUP sada doneo, značajno olakšavaju, relaksiraju i nadamo se da će ih biti više u budućnosti. Dakle, kao što smo i čuli i kao što je gospodin Marinković kazao, nadamo se novim i pozitivnim promenama. Majo? Nadamo se, Nemanja, vidjet ćemo hoće li ih i biti. Hvala ti puno, bio je naš Nemanja Vidić. Vi pratite Među nama. Ovo su teme koje slede u nastavku. Sme li država da pošalje Zvezdu i Partizan u stečaj zbog neplaćenih poreza? I zbog čega je poskupeo burek na jugu Srbije? Zašto se početak letnje sezone pretvara u haos na svetskim aerodromima? Večiti rivali i večiti dužnici. Tako bi možda mogao da se opiše odnos košarkaških i fudbalskih klubova Crvene zvezde i Partizana prema državi Srbiji. Ova tema postala je aktuelna nakon što je ministar financija Siniša Mali objavio da košarkaški klub Crvena zvezda duguje za porez 96,6 miliona dinara, a košarkaški klub Partizan 649,7 miliona dinara. On je naveo i da crveno-beli u fudbalu za porez duguju 859,7 miliona, a Partizanovci 1,29 milijardi dinara. Ne znamo šta na sve ovo kaže poreska inspekcija, ne znamo ni da li su bili u nekom obilasku, ali čućete sada šta kaže predsjednik. Porez će morati da plate svi. To je naša ključna poruka. I fudbalski klub Crvena zvezda i fudbalski klub Partizan, u protivnom, u sledeće blokade i stečaj. Ali ima li takvog?
I ko bi bio taj ko bi se usudio da Partizan i Zvezdu pošalje u stečaj? Te izjave su uglavnom u svrhu dnevno-političke propagande. Tako da u tom pogledu jednostavno ove pretnje su prilično, znate, usmerene ka nekoj vrsti kupovine poena kod biračkog tela koje kaže i jedni i drugi su isti, sve ih treba ugasiti, treba nam škole, bolnice i tako dalje. A to što država gradi stadion, znate, koji košta 250 ili 300 miliona i u tom pogledu se niko ne pita da li treba i za taj novac napraviti škole, bolnice, dok mi decu inače lečimo SMS-ovima, to je već druga priča. Takođe, postavlja se pitanje je li stečaj uopšte moguć u pravnom smislu i šta bi u praksi značio. Što se tiče samog zakona o stečaju, nije jasno definisano. Takođe, i zakon o privrednim društvima nije jasno definisao, ali u praksi se recimo desilo da je FK Jagodina otišla u stečaj. Imali smo recimo primjer Čukaričkog koji je bio u stečaju i kupljen iz stečaja, ali on bio osnovan kao društveno preduzeće. Zbog čega onda država klubovima toleriše neplaćanje poreza, što inače ne važi samo za Zvezdu i Partizan? Samo uređenje klubova je napravljeno tako da klubovi zapravo zavise od države. I u najmanju ruku ono što država očekuje to je da kroz davanja budžetskih sredstava dobije određena sredstva kao povrat kroz plaćanje poreza, odnosno poreza i doprinosa na zarade, a na današnje, u ovom trenutku, recimo i poslednjih nekoliko godina, na današnji dan, mnogi klubovi ne plaćaju pre svega svoje obaveze porezi i doprinose prema igračima, pa smo imali dosta u praksi slučajeva gde igrači zapravo nisu bili u mogućnosti da overe zdravstvenu knjižicu. Ako je situacija decenijama takva, kakve su šanse da će se išta suštinski promeniti? U ovom trenutnom stanju stvari jedino je privatizacija oba kluba moguća kao trajno rešenje. Ovo ne vodi ničemu. I u tom smislu, šta mislite da će da bude zaista epilog? Hoćemo li opet imati onu situaciju Vuk pojeo magarca, da se nastavi sa ovakvim davanjima? Ovde mi se čini da će pre magarac da pojede Vuka. Vuka Vučića, tako da tako će biti. Magarac će pojesti. Marko Novičić, Televizija Nova. Kada bi četvoročlana porodica burek jela tri puta dnevno svaki dan, po današnjim cenama to bi na mesečnom nivou koštalo oko 50.000 dinara. Ova računica je nedavno postala viralna na društvenim mrežama, gledajući iz ugla jednog nišlije koji mesečno prosečno zarađuje oko 40.000 dinara. Burek! So beso, so jogurt i so sirenje. Uobičajeni doručak prosečnog nišlije ne može se zamisliti bez bureka, koji se prodaje na osmine i četvrtine. Cene se razlikuju od pekare do pekare, a razlika je 10, 20 ili 30 dinara. Pošto četvrt sa sirom? 140 dinara. A sa mesom? 150. Četvrtina bureka je pre samo nekoliko meseci koštala 80, 90 ili 100 dinara. U pekari poznatoj po dobrom bureku potvrđuju da proizvodnju nisu smanjili, a cenu su poslednji put korigovali pre dva meseca. Burek se i dalje kupuje. Zavisi gde se kupi, pošto je raspon bureka od cene od 110 do 150 dinara. Ja iskreno ti kažem, nisam ni primetila da je povećanje, suprug kupuje uvek, pa sve je poskupilo, pa logično da ide i to. Kupujete i dalje iste količine kao i dalje iste i ne menjamo pekaru. Već 30 godina. Ne kupujem stalno u pekarama, pa i ne obraćam pažnju toliko na to, ali čujem da se ljudi iz moje okoline žale da je drastično povećanje cena. Kupio sam dve četvrtine bureka sa sirom. Je li to sve za tebe? Pa nije, za mog brata je pola. I šta kažeš o ceni? Je li to nije previše? Pa nije previše, skroz je okej. Okay. Mislim da to ima veze sa cenom pšenice na globalnom tržištu. Da je cena pšenice uticala na cenu pekarskih proizvoda, pa i bureka, potvrđuje i Bratislav Vukadinović, predsednik Unije pekara Niškog regiona. Svi inputi u proizvodnje bureka su otišli na gore. Znači, brašno je poskupilo gotovo za 100%. Čak je burek i jeftin, onda su na one cene koje bi trebale da budu u stvarnosti, da prate nabavne cene materijala, repromaterijala koji pekari svakodnevno kupuju. Znači, burek upravo ima nisku cenu u odnosu na ono koliko su inputi za nabavku tog bureka. Drastično povećanje cene nafte uticalo i na cenu papira i plastičnih kesa za pakovanje, a računicu da je porodici potrebno oko 50.000 dinara ako bi svaki dan jela burek, Vukadinović komentariše ovako. Nijedna porodica tri puta dnevno ne jede burek. Mislim da je malo napravio takvu situaciju da se pomisli da
da praktično mi pekari diktiramo budžet naših sugrađana. To nije tačno. Ali naravno, bajka je uvek ipak kuvao i pojede kobac četvrto volo, takozvani burek. U poslednjem izveštaju Demostata Srbija je po kupovnoj moći stanovništva svrstana u najsiromašnije evropske zemlje. Pozvali su se na činjenicu da 700.000 zaposlenih prima minimalac, a da polovina zaposlenih mesečno zarađuje manje od 50.000 dinara. Bilo kako bilo, za burek mora da se ima. Pa ako ne svaki dan, onda bar jedno mesečno. Da se ne zaborave stare, dobre navike. Olivera Sašek Radulović, Televizija Nova. To bi bilo da ne doživim toga. Hvala.